Misterije gospođe Mallard. Strašna rikša. Izvanredno vozite rikšu, Li Long. Bili ste u pravu da je ovo najbolji način da se vidi Hong Kong. O, baš je uzbudljivo. Do sada nisam videla ples zmaja izbliza. Nismo daleko od hotela, teto. Zašto ne bi izašli na ručak? To jest, ako ne izgubimo apetit posle ovakve vožnje. Li Long, molim vas da nas odvezete do hotela. Molila bih vas da malo usporite zbog Willardovog stomaka. Idemo pravo tamo, gospođo Mallard. Brr, tako je već bolje. Išli smo toliko brzo da se čudim kako nam se nešto nije desilo. Šta bi nam se desilo sa Lijem? On je odličan vozač. Ja vozim brže od bilo kog rikša vozača i nikad do sada nisam imao sudar. O, ne! O, ne! O, strašno! Udarili smo nekoga. Juj. Moj Bože, da li ste povređeni? U redu, malo mi se vrti od udarca. Ne znam šta se desilo. Ja nikada nisam imao sudar. Nikada. Strašno. Ne krivite sebe, sve je moja greška. Nisam gledao dok sam prelazio ulicu i samo sam malo udario glavu. Udario sam glavu. Dajte da vam pomognemo. Pa ja vas znam. Vi ste, gospođa Mallard, najpoznatiji patko-detektiv. Tako je, a ovo je moj nećak Willard Viđen iz švajcarske policije. Ja sam maršal Plovkanović, penzionisani kapetan mornarice. Odseli smo u istom hotelu i nadao sam se da ćemo se upoznati, ali ne na ovaj način. Drago mi je, maršale. Šta se ovdje dešava? Zar niste vi, gospođa Mallard, najpoznatiji patko-detektiv na svetu? Ja sam oficir Šiljorepić. Znate, došlo je do male nezgode. Naša rikša je udarila maršala i povredila mu glavu. O, da li da zovem doktora, a? Ne, sad sam u redu. Neko je digao plavu zastavu na pristaništu. To je znak upozorenja da stiže tajfun. Ali izgleda da je lažna uzbuna. Oficir Šiljorepić ovdje. Šta? Odmah dolazim. Bili ste u pravu. Neko je podigao zastavu i sada ne mogu da je spuste. Kakvo predviđanje? Mora da vam je to od udarca u glavu. Kako ste mogli da predvidite? Mora da je bila slučajnost. Izvinite, ali užasno žurim da fotografišem ples zmaja zbog takmičenja na Havajima. Li Long, vozite nas do pristaništa. Teto, sad i trajekti, a užasno sam gladan. Bolje da odemo do hotela. Ješćemo kada se vratimo. Imam osjećaj da u Hong Kongu nešto ne valja. Dalje ne mogu da verujem da sam imao sudar. Nikada do sada. Nikada. Pa gde su svi? Pa obično je gužva oko trajekta, ali su izgleda svi pobegli plašići se ovog tajfuna. Neko je presekao konopac dovoljno visoko da ne može zastava da se skine, sem ako se ne uzmu merdevine. Neko je namerno hteo da stvori paniku. Nema mnogo posla ovde, mislim.
Hajdemo mi do hotela da probamo nacionalne specijalitete. Dobar predlog, Vilarde. Mogli bismo i da posjetimo maršala. Do sada se vratio iz bolnice. Odvezite nas tamo, molim vas. I doktor vam je rekao da to nije ništa. Da, ali mi je uzeo lepe pare za to i dao mi je savjet da se ne sudaram sa rikšama. Ručajte sa mnom. Ručak, naravno. Napokon. Odlično. Poslaću mog pomoćnika Harolda na zadatak. A moja žena Melisa će nam se pridružiti kada se vrati iz šopinga. Evo Harolda, izvinite me. Sudeći po ovom priručniku Pačji muzeju vrednosti možemo da vidimo ogrlicu od žada koja vredi $1.000.000. Gospođo Ballard, inspektore Willard, dozvolite da vas upoznam sa svojom suprugom Melisom, modnom kreatorkom. Drago mi je. Da li ste i vi došli ovde zbog festivala Vodenog zmaja? O da, baš zato. I zbog hrane. I da upoznamo Hong Kong, a vi? Ja više volim kupovinu, i to posebno kupovinu žada. Da, draga. Ja sam naleteo na gospođu Mallard i Willarda na ulici. Mada je bolje da kažem da su oni naleteli na mene rikšom. Baš je loše udario glavu. Ne brinite, sada je sve u redu. Ali najčudnije je da sam posle udarca predvideo jedan događaj. Predvideo nešto, šta? Nešto nije u redu, maršale? Dragi, šta je u pitanju? Da li imate još jedan predosećaj? U sljedećih 5 minuta bit će 12 sati. Pa to sam mogao i ja da predvidim. I tada će neko da odseče konopac poznatog restorana na vodi i on će da otplovi. Mislite na restoran Plutajuća patka? Trebalo bi da obavestimo oficira Šiljorepića. Posle jela. Ja vas ništa ne razumem. Još jedno predviđanje vašeg muža. Willard i ja moramo odmah to da istražimo. Mi moramo? Li Long, brzo do restorana Plutajuća patka. Ne mogu brzo. Izgubio sam samopouzdanje. Sigurna sam da ste vi najbolji. Teto, možda bismo mogli tamo nešto da prezalogajimo. Plutajuća patka plovi prema moru. Treba nam sva raspoloživa pomoć. One patke kvaču kao lude. Baš kako je maršal predvideo. Moramo im pomoći. Molim vas. Uspeo sam. Drži se, Willarde. Ja ću vezati konopac. Pomoć! U pomoć! Drži se, Willarde, drži se! Izvinite, molim vas. Ova fotografija plutajućeg restorana koji ide prema moru mora da pobedi na takmičenju u mom klubu. Vidite, to je moj hobi. Ja sam došao sa Havaja da učestvujem na trci Vodenog zmaja. Hvala nebesima da si spašen, Willarde, i ti restoran. Odlično urađeno, inspektore Vigile. Zašto ne bismo ručali? Na kraju krajeva, restoran je ovde. Aha, vidi, šta je ovo? Ovo je uže kojim je zlikovac odvezao restoran. Evo jednog sivog konca. Gospođo Ballard, direktor želi da vam se lično zahvali za učinjenu pomoć. Zaista sam vam zahvalan. Molim vas, dođite na večeru kad god želite. A da li bi mogli odmah? U stvari, maršal iz mog hotela me je upozorio da će restoran biti odvezan. Pa pozovite i njega na večeru. Slobodno. Sa zadovoljstvom. Bože. Strašno mi je žao. Hteo sam da fotografišem i nisam gledao uopšte. Ne mislite više o tome. Ne smete da fotografišem. Radije ne bih da to učinite. Kasno, hvala. Bolje da odemo do hotela da se presvučeš. Li? A onda možda i da ručamo.
Oli, zašto tako sporo vozite? Posle sudara sam izgubio samopouzdanje. Možda treba da se bavim nečim drugim. Vilarde, kako poletno izgledaš, ko ti je dao tu jaknu? Lilong mi je pozajmio dok se moja odeća ne osuši. Maršale, vaše predviđanje je bilo tačno. Fenomenalno. I samo zahvaljujući vama, restoran i gosti su spašeni. O, to mi puno znači. Da li biste nam se vi i vaša supruga pridružili na ručku ponovo? Ja bih rado, ali supruga je otišla na šoping. Direktor restorana nas je pozvao na večeru u znak zahvalnosti. To je baš lepo, ali ja ne mogu na plutajući restoran jer patim od morske bolesti. Sad, kad imate tu sposobnost, da li biste mogli da predvidite brojeve na lotovu? O, Vilarde, uzbilji se i ne zaboravi kosi. Pa ja jesam ozbiljan. Izvinite, maršale, još samo par pitanja da bih završio policijski izvještaj. Naravno, sedite samo. Od kada možete da predviđate događaje? Posle sudara sa rikšom. Od kada sam udario glavu, slike se samo pojave u mom mozgu. Šta je sad? Još jedno predviđanje? U sljedećih 5 minuta bit će tačno 3 sata. Neko će na turističkom autobusu izbušiti sve 4 gume i napravit će se užasna gužva na Viktorijinoj pijaci. S obzirom da vi to kažete, idem odmah da proverim. Hajde, Vilarde, istraga je počela. O, Najbolje je da se podelimo i da tražimo dokaze. Ja idem ovuda, ti onuda. možda bih mogao nešto da gricnem. S nogu onako. Wow, ovo će biti fenomenalna fotografija. Stvarno mi je sumnjiv. Ovaj turista se pojavljuje na svim mestima zločina. Opa! Ovo može da bude predmet kojim su izduvane gume na autobusu. Gde je sad nestao? Neki trag, Vilarde. Pratim onog turistu sa fotoaparatom i našao sam ovo. Da, zanimljivo. Čep od ventila i pribadača. To sigurno može da ispusti vazduh iz guma. Stavi ih u tvoju torbu sa pletivom zajedno s onim sivim koncem od konopca radi dokaza. Trebalo bi da prestanemo da ovako nalećemo jedan na drugog. To sam ja upravo hteo da kažem. Prijetno. Nemam poverenja u tog patka, teto. Vilarde, ne mislim da te je namerno gurnuo u vodu. Oh, moja torba sa pletivom, moramo ga zaustaviti. Li! Sigurno je čuo kada sam spomenuo dokazni materijal u tvojoj torbi, pa je zato uzeo. Pratite tu rikšu, jako je važno. Najbrže što možete. Li, verujem u vaše vozačke sposobnosti. Samo zbog vas ću probati. Sagnite se. Opa! Izvrsna vožnja, Li. Prestigli smo onoga koga pratimo. Izvinite, ali čini mi se da je kod vas moja torba sa pletivom. O, izvinite, strašno mi je žao. Hvala. Izvinite, mogu li da vas fotografišem sa tim zmajem na glavi? Ne može! Kasno. Ima da nadgledam tu patku kao soko. Sutra ujutro, tačno u 10 sati, neki od čamaca će tokom trke biti uništeni. Doći će do masovnog nereda i događaj će se pretvoriti u katastrofu.
Kako to znate? Gde ja naložim novac? Šefe, moramo to sprečiti. Do sada nije pogrešio. Poslaću svu raspoloživu policiju na trku čamaca sutra. Teto, ja ću da se prerušim i da pratim tog tipa. Vilarde, Odlično, tetka. Kako si me samo prepoznala? Ovako ću moći svugde da pratim osumnjičeno. trebalo bi nešto da pojedeš, Vilarde. Znam, teto. Naručio sam večeru tačno u 8. A sada bolje kreni. Nećemo da nas neko vidi kako pričamo. U pravu si. Idem. Laku noć, teto. Dobro jutro, inspektore. Alo, konobar, pa niste mi sinoć doneli večeru? O, inspektore, pa ja sam je nosio, ali vas nisam našao. Evo sad ću. Čekajte da vam bar napravim tost. Baš sam loše sreće. Vi ste jedina osoba koja je trebalo da me prepozna. To bi bilo odlično. Požurite, molim vas. Požurite, neću ni stići da jedem. Neću stići da jedem. Vilarde, moraš da me posjetiš da posjetimo izložbu sa onom ogrlicom od žada za $1.000.000. Sivi konac, pribadača, moji isečci. Kakva sličnost. Veoma interesantno. Skoro je 9. Predviđanja maršala su bila za 10. Konobaru, da li su maršal i njegova žena već doručkovali? O, da. Odjavili su se iz hotela pre sat vremena i gospođa je rekla da putuju u Japan. O, ne. Li, brzo me odvezite do oficira Šiljorepića. Daću sve od sebe. Neće me se rešiti tako lako. Ne pre nego ga uhvatim na delu. Eno ih. Odlaze iz muzeja vrednosti sa narukvicom koja vredi $1.000.000. Tačno kako ste predvideli. Stanite ili makac! Stop! Torba! Bolje da ga zaustavim pre nego sabotira trku. Pitam se šta je još u toj torbi. Pa dobro, naša mala igra je gotova, dečko. Šta imaš još ovde? Nešto za bušenje rupa u čamcima? Dvogled? Jel pravi ili liči na pravi? Da li to stvarno radi? A? Teto! Izgleda zabrinuto zbog nečega. Hej, maršalu! Melisa! Melisa! Šta on radi ovde? Izvinite što ovako upadam, ali moja tetka rešava hitan slučaj na obali. Možete li me odbaciti do obale? Inspektor Vilard je najspretniji detektiv koga sam ja video. To je moj nečak. Vi niste maršal, već ste poznati lopov.
A ovo su vaši saučesnici. Kako ste znali? Imam ogromnu kolekciju isečaka iz novina i prateći svoj osjećaj prepoznala sam vas sa stare fotografije. Bravo, Vilarde! I bio je baš na licu mesta, vi ste genijalan policajac. Da, hvala vam. Ovo je bila samo mala detektivska intuicija i kako bih pomogao. Ne znam ništa o tome. Zahtevam da me pustite. Ja sam samo modni kreator. Nisam imala pojma. Potpuno suprotno, Melisa. Ovaj šešir koji ste vi dizajnirali ima isto vlakno kao i konopac koji ste presekli na pristaništu. Još sam primetila da ste postali nervozni jer ste izgubili svoju pribadaču. I oduvek sam sumnjala u Lija. On je imao problema sa vožnjom svaki put kada bi usporio. Vi ste prouzrokovali probleme da biste mogli da nas stignete. Sve je bila nameštaljka. To znači da nije moja greška. Hvala vam. Sada bi je mnogo lakše. I dalje sam najbolji vozač. Svakako, dragi Li. Maršal me je prepoznao i još od hotela se trudio da stekne moje poverenje i poverenje Vilarda, da bi na taj način stekao poverenje policije. Kada smo sreli maršala ponovo u hotelu, nosio je sivi blejzer, čija boja konca potpuno odgovara onom koncu koji sam pronašla na doku kod restorana Plutajuća patka. I cela ta igrarija sa predviđanjima je bila da se skrene pažnja sa glavne pljačke muzeja. Ali najviše mi je zasmetalo kada sam čula da kapetan mornarice ima morsku bolest. Tada sam najviše posumnjala u njega. Molim vas, koji kapetan boluje od morske bolesti? Mogu da se kladim da će ova fotografija da pobedi. Odvedite ih. Odličan posao, gospođo Ballard i inspektore Willard. Spasili ste nam naruknicu od džada. Umro sam od gladi. Čuo sam da je ovdje najbolja klopa u Hong Kongu i samo to želim da istražim. Li, najbrže, najkraćim putem do najbližeg restorana. Užasno je hitno. Odmah, gospođo Ballard. Požurit ću iz sve snage.